Snežanu. Nažalost, jednog dana kraljica je umrla i kralj je sebi doveo drugu ženu. Ona je bila veoma zla i samo je bilo ovako. Gledalce, moj rec mi na svetu najljepša na svetu. Do juče vi ste bili najlepšeg lica, danas je to Snežanica. Šta? To nije moguće? Streljaj, toči, brzo! Izvolite vaše visosti. Kako vidite na ovo? Slušaj me dobro. Treba da odvedeš Snežanu u šumu. Neša nikak više da ide. Kako tu govoriš? Izvinite vaše visosti, razumem i nije mi treba. Sneška, gde si? Ajde da se šecamo malo. I da ne smemo daleko da idemo i ne smemo da ostaviš samo da se ne izgubimo. Ne. Ma da, ma ne. Ja, teško je meni i teško je tebi. Ona je rekla da te ostavim. Maćeha, nemoj da me ostaviš, molim te. Neću. Ja vidi, slunka deci. Ej, mladice, kako će sama naći put u ovoj guštoj šumi? Tako je ona tražila put nazad, ali puta nije bilo. I lutala. Ceo centimetar. Napokon je ugledala na malu kuću i pokucala na vrata. Ima li koga? Jao, vidi kako je. 7 malih stolica. 7 malih kreva. 7 malih kreva. Kako sam ljubav.
Snežaninog tate? Ogledao moj najlepša na svetu koru. To je Snežana koja živi u kući sa 7 patuljaka. To nije moguće, mislila sam je da sam uništila. Pobedit ću je. Gdje je moj knjigu sa magijom? Pretvoriti neprijatelju u slona. Ljubili svijet tvijak. Mogu mi jabuka? Da. Čiribu, čiriba, jabuka, postani otrovna ti. Prorušila se u baku i krenula da pronađe Snežu. Mislili su da spava, ali nisu uspjeli da je probali. Shvatili su da je mačka pomešala svoje prste. Plakali sa svojom drugaricom. Na drugom kraju šume živio jedan princ koji lutao i tražio princezu. Sanjao sam o lepu princezu, ali to je samo san. Piramid je ista princeza kao i san. Budi se. Ne, vidi kako je lepo. Živa je. Šta mi se rekao? Osobana si bila. Ja sam princ Filip, idemo u moje kraljevstvo i hoćeš ti da budeš moj urednik. Da, prince želim. Budemo i vi mi do kraja godina. Da, princesa. A zlo mačehu niko više nikad nije ni čuo ni vidio.